život je pun uspona i padova, a ja sam pao zbog kravu. Nisam u pravu. Nisam, ovo sam prebao. I pozdrav prijatelji, dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo zalihe za zimu. Da napravim ja zalihu kod doktora. Pravimo zalihe za zimu, da ima čisto nešto u folder, da izbacujemo kad ne možda se vozi motori, kad nemam vreme da snimam. Uživajte u vlogu, ne znam šta da pričam, pošto trenutno sad snimam vlogove koje izbacujem non stop i tu vam pričam trenutna dešavanja. Tako da ne... sve si izgreba. Tako da ne znam šta bi vam rekao za... šta bi vam pričao u videu. Tako da ću samo malo da se vozim. A vi gledajte, brate, ako vam se džasi. Malo, vamo smo bili, brate, pa malo da izmenimo. Zamolio bih vas, prijatelji, da bacite neki like, share, subscribe, ubaci sebe. Ubacite like ko što sam ja ubacio motor u brzinu, brat, trenutno, kad je pojurio. Da bacite neki like, subscribe, u znak podrške, značilo bi vam, značilo bi mi, prijatelji moji dobri. Da li snimati još? Ili da se vraćam? Ajde ću snimim na ovamo. Ajmo na ovamo malo. Nema livada, hoću malo po livade da se vozim. Hoću malo po livade da se vozim. Smara me ovaj više put, ne mogu, brat. Ali nema, brate, ovdje teren. Da ne prijebem nekom nešto. Krave. Lele
Немой ми юрите. Бегай отдовой. Ладно, че се утепам, бегай. Upoši se od krave, čoveče. Ne čujem, brate. I kočnica se prejeba. Pa strane, ja nemam kontakt s krave. Odakle znam, ja se uplaši i pada, brate. Iz Lebane. Pa plašim se. Ma ja nisam unuk iz Beograd, brate, mene me strah. U ručku izgubi. Ručka mi ispala, brate. Od kočnicu. Evegu. Jao. Ma srame od krave. Sad znam, ali motor me utepa. Da li ti se može napravi ovoj? Teško. Jao. A? Ma znam da je bolje, ja sve tu i gore idem nego vidio krave pa da pobegnem od njih. Gdje se vidimo, ej? Jao. Sad mi čudno, nema kočnica, vrat. Utepa se, prijatelji moji. Uf. Mislio sam ovo da izbacim za zimu, ali ću ga izbacim sad. Pošto ovo, da budete upućeni što mi gdje nema kočnica i što sam se utepao. Utepa se, prijatelji moji. Krave li ti, jao! Koji gi izmisli da me utepa, koliki rogovi ima i čovek kaže ne plaši se. Ja imam unuka u Beograd, on se ne plaši. Pa ja nisam unuk iz Beograd, brate, ja se plašim od krave. Utepa se zbog krave, jao! Evena lakat. Ništa nema, sad će vidimo ovdje. Da vidim s tebe, ja motor gledam. Da vidimo česmu se radi. Gledaj, nemam kočnicu da stanem. Zadnja mi ne valja, brate. Ovdje sam se malo utepao, dobro, ništa nije. Lakat sam ogrebao. Živote, pokvareni džojstiku. Zbog krave da padam. Prijatelji moji, vidite li kako se to desi neočekivano. Život je pun uspona i padova, a ja sam pao zbog kravu. Nisam u pravu. Nisam, i ovo sam prebao. Jao, jao. Aleksiću, moto. Šta napravi? Šta napravi ovo, prijatelju? Pao zbog kravu. Ništa, prijatelji, izaći će ovaj vlog sada zbog ovog nesvakidašnjeg događaja. Da vidite šta mi se desilo. Ljudi, brate, istina, od krave dobijaju mleko, a ja se utepujem zbog krave. Evo i na ruku. Jao. Tako da, evo da budete upućeni šta mi se desilo. Na motor manje više ću zamenim ručku. Ovo ću da zalepim. Ali je problem. To sam nenormalan, između ostalog. Tako da, budite uz mene, oporavak, šteta 5000 evra i to je to. Ja idem kući, šta je ovo? Idem kući, brate,
A vi pišite iskustvo sa kravama, da li se vi plašite od krave, pošto ja plašim od krave, imaju veliki rogovi. Vi pišite o čemu se radi tu, da li je to problem u meni ili u kravama. Tako da, do sljedećeg viđenja, pozdrav, očekujte motovlogove kad se oporavim, štete je 5000 eura, tako da vidimo se, eno ih krave, ako ih vidite, ne znam da li ih vidite, eno ih gore, ali više ovim putem ne idem. I kad vidim krave, okrećem se i vraćam se kući. Tako da lajkujte, bacite koment da se brže oporavim, pa se vidimo, sve najbolje, srećna vam nova godina, pozdrav!